Aleksandar Nikolić iz Niša, druga emisija. Aleksandre? Dobrodošao. Evo ga, Alessandro. Alessandro Del Piero. Što pravi fazon i smeje se sam sa sobom. Neka, nadam se da neće sad. Neka ti boli tu. Maša Kirić da nam ispričaš. Pa recimo da ima. Ajde. Kako se zove, kako se kaže, to jest kad Nenad prdne. Nenad. Iznenada. Dobro, ajmo idemo, nemoj. Aleksandar Nikolić iz Niš, druga emisija, izvoli. Hvala. Prošli put smo se upoznali malo. Rekao sam vam da sam plašljiv i da bežim iz opasnih situacija i sad to nije problem kada sam s društvom. Oni su me prihvatili takvo kakav jesam. Međutim, tu nastaje problem kada su u pitanju devojke, to jest nije moj problem, njihov je problem. Recimo, ja se zalažem dosta za ravnopravnost između polova. Tu postoje nekoliko problemčića gdje su žene uspjele mnogo da iskoriste to u svoju... U privatne svrhe. I u privatne svrhe, tako je. Sad, recimo, da izvedem ja devojku u bar, u klub, bilo gde, nemam pojma. Sve vi, devojke, očekujete od muškaraca vaših da stanu iza vas, da vas brane, da nemam pojma. Borile ste se za ravnopravnost, ako dva muškarca mogu da se pobiju i da to bude ravnopravno. Zašto ne bi moglo muškarac i žena da se pobiju i ponovo da bude ravnopravno? Recimo, da izvedem devojku u klub i da priđe neki bivši dečko ili bilo ko drugi, nemam pojma, pljas, šamar, nemoj molim te, pa šta si tu uradio, pa si ti normalno, pa šta ti radiš tu, pa što ne uradiš nešto, šta ima da uradim? Halo, devojko, šta si tu uradila čoveku da ovako mora da se ponaša prema tebi na javnom mestu? To je katastrofa. Ili možemo da se sklonimo sa strane, da porazgovaramo mi o tome polako, da vidimo da sprečimo da se to ne dešava dalje u budućnosti. Ili, recimo, problem isto sa ravnopravnosti između polova jeste kada dođe žena kući i kaže mužu šta venčariš tu, idi operi sudove tamo, obriši, nema pojma, ovo ono. I sad muškarac, ne daj Bože da se protivi. Nema seksa mjesec dana. I sad muškarac mora da ustane i da odradi ako želi nešto. Sad, žena u tih mjesec dana, 31 dan, ona govori to isto i ne da mu za svaki slučaj, ne daj Bože slučajno da se umislio. A da dođe muškarac kući i da kaže, ženo, pukla mi je guma, idi za meni to tamo, umoran sam. Ma kakvi, nema šanse. Nema seksa mjesec dana, hvala Bogu i onda se seti to da kaže. I još jedna stvar, sve vas, muškarce to jest, najviše, učili su, nije lepo tući devojke, devojčice. Ne da nije lepo, nego su one zle, one će to da zapamte. U pitanju je, recimo ja sam se potukao sa devojčicom kad sam bio mali, i ona je zapamtila da je to isto veče meni brknulo u oko. I sad, dok smo se mi onako, ja sad nešto odmeravam tu, nešto kao levo desno, sve što je ona uradila jeste pink, i ja sam počeo da plačem, pobegao sam kući i tako dalje. Posle par godina ja sam hteo da budem sa njom i rekao, hoćeš da budemo zajedno? Kaže, ne, zbog one tuče, ja ću da nađem drugog dečka, ja ću da imam dete sa njim, ja ću da se udam za njega, ja ću da se razvedem od njega, moje dete će roditelji da čuvaju kući, dok ću ja ponovo da tražim momke okolo naokolo i ako mi verujete, sve je to bilo tako kako jeste. Hvala lepo.